Dakle, drugovi, da glasamo. Da se izjasnimo protiv rezolucije Informirova, a u korist našega odgovora. Stani, druže, zdravo. Stao sam, druže Brkljuš. Šta znači zapravo ovo naše glasanje? To znači, druže Brkljuš, da od danas za nas druga Staljina nema. Kako nema? Nema. Romansi je došao kraj. Do danas jedini. Najveći, a od danas tek tako nema ga. Nema. Jasno ti kažem. Nema. Ne može to tako. Ne može da ga nema. Ne može. Može, druže, može. Ne može da nema. Nema, jasno ti kažem, nema. Pa ima. Ima ko što mene ima. Vidiš da te nema. Bivši druže, ne druže Brkljuš. Skiči ko da mu se o glavi radi. Pravilno, druže, pišta. A i drugovi, ako smo već raskrstili sa Staljinom, ja mislim da skinemo sliku. Ne treba žuriti, drugovi. Ne treba žuriti.